Ćao ljudi, ja sam Amar i dobrodošli u još jednu epizodu Gradimo Samar, ja mislim da je u osma. I danas, znači, završavamo ovaj naš bazen. Hvala svima na ekstra aktivnost na prošlom klipu, znači ono pravo ekstra izgledalo. Tako da, idemo odmah da se bacimo na posao. Vidi ovoga. Otko ti je odka trebaš biti tamo, međede, jel? Ujek te nogom. Inače, hvala svima koji ste pogledali epizodu, znači kod Ede. Što se tiče one epizode, ja i on smo snimali, kako se zove, Bridges, ekstra epizoda, stvarno ispala, pa pogledajte. I tako dalje. Da, rekli ste mi za bukvalno da ne govorim, znači neće više biti bukvalno, ali to govorim samo kad je neka riječ ovako prosta pa moram, znači, da dokažem, ali tako. E, šta sam vam htio zamoliti, znači, za ovaj epizodu? Znate one ljudi, reklame što se nalaze pored videa, znači one reklame. E, znači, zamolio bi vas ju da kliknete, znate kako se to klikće, znači, kliknete na tu reklamu, sačekati i bilo šta da se nalazi na reklamu, znači bilo šta na tu strancu koju uđete, znači bilo šta da se nalazi, kliknete na toj stranci i izađete, znači tako se klikću na reklame, znači nije da kliknete i izađete, kliknete, znači morate nešto kliknuti na toj stranci na koju uđete da bi se ta reklama važala, tako. E, uzet ćemo sad ovaj Mostone, kako, u ekstra, ne, čekaj, aj uzet ćemo ovaj Mostone da izgleda onako malo ljepši. Uglavnom, znači, malo vas zavolio da klikćete te reklame, čisto onako radi, kako se dobijemo neku, znači, paru ovako, da možemo kupiti dobar mikrofon, pošto planiram da kupim dobar mikrofon, onaj, sa pop filterom, ili da kupim novu kameru, znate, onaj, sve to ide u neke ruke, kako se zove, i tako dalje. Uglavnom, šta sam ti još da vam kažem, vidi, ovaj, budali je tamo, sad ćemo ovo fino ovako da, obložimo i kontam da snimim epizodu sa Edinom, znači Hunger Games neki ili slično ovako, pa ako bi tu željeli da vidite, znači obvezno ostavite neki komentar, like, ovo ono, znate, pošto ćemo ja i on snimiti epizodu Hunger Gamesa, ne znamo sad tačno, ali ćemo snimiti, onako čisto sprdnja da se malo zove. Vidite sad kako ovo je ekstra ispalo, ili tako? Ovo je sad stvarno ekstra ispalo i malo mi se ovo sad sviđa. E sad, znači ovo ćemo morati sve ovako da obložimo. Morat ćemo to sad sve da obložimo zato što želim da bude sve od kamena, znači ovako, i da nije sad da imam neku kamercu ono ekstra, uglavnom, au. Bježi tamo, vi budali. Uglavnom, znači nemam sad neku ekstra HD kamercu, ali uglavnom HD, tako da ono malo jeste mutnija, možda to zato što ja nisam dobro postavio, ali uglavnom, znači ono, želeo da kupim neku bolju, na primjer kao što je Logitech C310 koja košta oko 50 €, tako da ono možda bi nju kupio ako bi vi klicali na reklame, znači kliknite, pošto sam ja partner, znači sa jednom firmom, i vi možete da kliknete slobodno te reklame na raznim videima, znači morate malo sve ono žuto što je tamo na onoj dole traci, tu znači je vrijeme gdje je ta reklama, malo sačekate, znači neće se odmah prikazati reklama, malo sačekate, jedno sekund, dva, i prikazat će se ta reklama. Znači uđete na tu reklamu, šta bude u reklami, znači ono, na koju strancu uđete, kliknite, znači na to, na toj stranci, znači bilo šta na toj stranci da izađe, znači kliknite malo i to je to, znači vi ste ono kliknuli na reklamu. E sad ćemo ovdje da poslagamo ove ležaljke, jel tako? E sad mi treba, kako se zove, ako ukvud, jes da će me sad, znači, mat smarat, ali boli me briga, znači snimam epizod do kraja, ne gledam ništa, ovako, znači tu će biti ležaljke, znači svaka druga ležaljka, i ljudi moji, znači, još malo pa se bližimo na 2000 subscribera, što ono stvarno ekstra, nisam to, kako se zove, to jest nisam se nadao da će za toliko kratko vrijeme, da ću doći do te cifre, pošto novi kanal, sve to ekstra, ovo ono, imam par popularnih ljudi koji su se subscribe-ovali na moj kanal, znači to je stvarno ekstra i nisam to stvarno sanio, ali uglavnom, znači, ispunio se san, jel tako? E, sad ćemo uzeti ovaj naš, kak se zove, pleasure plate, znači stavimo tu i sad samo ovako posložimo. E, što sad ovo slažemo? Znači slažemo da to lijepo izgleda, jel tako? To lijepo izgleda da se tu mogu stavljati onaj, kak se zove, oni piće i tako dalje. Aj stavit ću ove na tini da malo ima veći FPS, ali tako. E sad,
Znači to je to što se tiče ovoga. E sad ovo treba da napravimo skakaonu. Znači skakaona će biti ovako. Znači ovako, može. Znači to i zaroni. Uglavnom, ovaj retardiran stvarno. Ti zbogam retardiran, majke mi. Znači, u apoteku, aspirin, majke moji, da te smirim malo. E, sad ćemo i ovako da napravimo jednu ovu, ovako, znači tu napravimo i ovdje napravimo. Stvar ne treba više, ne treba, ovo je dosta. Znači, to je to što se tiče ovoga. Dobro smo sad bazen uradili, ono ekstra stvarno izgleda. Tako da ljudi, ja mislim da je to to za ovu epizodu. Eto, ekstra smo uradili, bazen sve ekstra odrađeno. Samo još treba ovo da uradimo, znači tu ćemo sad na brzinu da uradimo. I tako ljudi moji, znači stvarno hvala svima na ekstra aktivnosti, onaj, stvarno ste me onaj oduševili. Inače, kontao sam da snimim neku epizodu na MCSGO ili tako nešto slično, pa ako ste željni za to, znači slobodno ostavite neki komentar i to ću isto snimiti. Pošto na MCSGO igram ovih dana, znači igram ovih dana na MCSGO i stvarno ono, dobro sam se ovaj uštelio na MCSGO, ono ubijem po Team of 2, znate, i tako dalje. Ono, uglavnom, počeo sam se dobro snalaziti, to mi je stvarno drago. Kako se zove, odlučio sam na neki način da više ne komuniciram s nekim ljudima, znači samo sa pojedinim ljudima, ono, sa kojim sam stvarno ono dobar u zadnje vrijeme, tako da ono, želim sve da bude ono na moju ruku, tako da ovi ljudi, znači sa kojima sam dobar, kao što je Edo, Nugato i tako dalje, znači na neki način želim samo da sa njima komuniciram, sa pojedinim ljudima, a ovo ostalo, znači ništa tu da batalim sve. Idemo, znači sad ovo sve postavimo lijepo ovako, pa da onda završimo epizod, pošto ova epizoda jeste malo kraća, ali uradili smo bazen, znači bazen ekstra izgleda i sad ćemo tu sve da baklje poredamo, da to ekstra izgleda, ispane ekstra i tako dalje. E, tu ovako, znači tu, tu, samo da stavimo ovo, aj se više stavi. I onda kad ovo stavimo, znači to će lijepo da izgleda. Evo, ostalo još jedan ovaj sloj, ja mislim, ajde još jedan sloj, u nešto mi zobaga. Evo ga, znači još jedan sloj, znači evo još ovaj sloj i onda bi mogli da završimo s epizodom. Sad će ovo ovako staviti da bude identično, da ne bude kakve ovaj razlike od onog, tako. E, sad ćemo i ovako da poredamo. E, tu. Ajde, brate. E, znači, to bi bilo to ljudi za ovaj epizod, jeste da je malo kraća, ali jebi ga šta mogu. Uglavnom, znači, uradili smo sve za ovaj ovu epizodu, napravili smo dobro bazen, ekstra izgleda bazen. To mi se stvarno sviđa, unutra imaju glowstone koji svijetli, hoćemo isto ovako da osvijetlimo, čisto onako radi zajebancije, malo da to svijetli. Hoćemo ovako na pojedinim mjestima da puknemo ovako, pa da stavimo koji glowstone, ili tako? Znači tu ćemo staviti glowstone i tako dalje, evo sad ćemo uzeti glowstone, gdje je glowstone. I tako dalje. Pišite dole u komentar, znači ovoga klipa, pišite šta za sljedeći epizod da gradim, znači šta za sljedeći epizod da gradim, šta bi vi željeli da vidite za sljedeći epizod, znači svi molim vas pišite, da na neki način znam šta da snimim, jel tako, da vidim šta će vam se svi da snimem. Tako da ljudi, to bi bilo to za ovaj epizod, nadam se da vam se svidla, ako vam se svidla ostavite like, sub, comment, znači tu je moj profesionalni stalak, znači kutija kao što možete da vidite, znači kutija i mikrofon. Tako da ljudi, to bi bilo to, ako vam se svidjela epizoda, obavezno ostavite like, sub, comment i vidimo u sljedećoj epizodi. Znači u sljedećoj epizodi ćemo nešto drugo da gradimo i vidite ljudi, znači kako to ekstra izgleda. Znači vidite. Tako da, u sljedećoj epizodi ćemo nešto veliko da izgrađivamo, znači što će malo biti duže epizoda, tako da to bi bilo to.